Poštovani gledalci, u današnjem portretu zaslužno vam predstavljamo jednu 17-godišnjakinju. Sa nama je Andreja Cerovina, učenica 3. razreda Srednje poljoprivredne škole u Bačkoj Topoli, a ovdje je povodom izdavanja njenog prvenca koji nosi naziv Tihi vrisak. Detalje o ovome, o nastanku knjige i o samoj Andreji čućete u narednih 20 minuta. Andreja, pozdravljam te u našem studiju. Dobro nam došlo. Hvala. Zamolit ću te na samom početku da nam predstaviš tvoju knjigu, o čemu se radi. Knjiga se sastoji iz tri celine, je li tako? Da. Pa radi se o pisanoj iz glave Heather Justice i u prvoj celini koja se zove Izbor. Ona tu bira između dva dečka, Doriana i Jareda. U drugoj celini to je Izdaja. Tu je njena drugarica, jedna sa nezimenom, da ne pokvarim knjigu. Ona tu je izdala i to se mogu završiti tako kako jeste na kraju. A u trećoj celini to je Žrtva. Tu je, u stvari se opisuju te rečenice sa korica gde se pita da li da bira između života ili ljubavi. Šta odabrati, život ili ljubav? Pa i da sam ja na njenom mjestu sigurno ne bi ono kako ona, ali možda vredi. Kaži mi, sudeći po glavnim likovima, imena nisu naša. Nisu domaća, da. Ali da li te možda podstaklo nešto iz svakodnevnog života, iz tvoje škole, iz tvoje okoline, da se baviš upravo ovom temu? Da, jeste. Zato što uglavnom sam tu i neku inspiraciju dobila iz Bačke Topole i opisivala sam ima tu i nekih, kao kažem, likova koji srećemo svaki dan u ulici, ani ne znaju da su u knjizi. Kao ima i drugarica mojih normalno i nekih tako događaja, sećanja po kojima sam mešala fantastiku i tako pravila priču. Dakle, ima i nekih istinitih događaja? Da. Ima li možda nečeg autobiografskog? Pa ima i toga. Dakle, svega ima. Kako si uopšte došla na ideju da ljubav prožmeš sa fantastikom? Dakle, taj žanr pa, se stvori u nekako mi se fantastika sviđa najviše zato što tu možeš stvarati neki još veći svet nego obično ovako da pišeš običan život i nekako mi je zanimljivije pisati fantastiku. A ljubav, pa to je, mislim, ovako... Stalna tema. Da, stalna tema i o tome može biti različita i može se stalno pisati o tome. Naravno, ljubav je kao večita inspiracija. Ti si upakovala u jedan malo drugačiji žanr, kao što smo rekli, sa fantastikom. Kakav je kraj? Da li je happy end ili je srećan pa, kraj? Pa, kraj je konfuzan, da tako kažem, zato što ima tu i... Do epiloga se ništa ne zna, u epilogu se sve razjašnjava i onda se tek vidi kakav je kraj knjige i naravno nastavak posla. Pomenuli smo tri celine, da li su odvojene ili je jedan nastavak druge? Pa ide onako, nastavlja se, to je sve radnje povezana i uglavnom najvažnija je ta treća celina. Mada svaka je važna, povezano je sve to, ali treća je ono najnapetija, da tako kažemo. Ono što se ističe kao neki moj opšti zaključak jeste da ovaj žanr nije baš toliko popularan u Srbiji, pogotovo ne među mladim ljudima kao što da. Si ti. Odakle ti u toj priči? Pa ne znam, ja sam tu počela, ja sam pisala pre toga neke priče kao fantastiku, nije se radilo o tome, ali jeste bila fantastika i odjednom ono kao, zašto ja to ne bi, svidalo mi se samo ideja, onako anđeli, krila, onako, pa sve te boje i tu sam dobila nekako ideju da napravim, da stvorim jedan grad gde su oni i prikažem kako se oni ponašaju, da oni se ne razlikuju mnogo od ljudi, ali ipak imaju tu svoj neki svet. Knjiga je izdata pre svega nekoliko dana. Koliko si radila na njoj i ko ti je pružao pre svega moralnu podršku? Kasnije ćemo ovaj materijal. Pa, radila sam 13 meseci. Tokom svih tih meseci imala sam podršku fanova i prijatelja, tako sam i upoznala mnoge dobre prijateljice sada i to je po čitavoj Srbiji i ima u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, čak i u Makedoniji, tako da imala sam podršku porodice kad su videli šta sam napisala i oni su bili uz mene i pomagali mi i ovako prijatelje iz Bačke Topole i okoline. A pisala sam, da, tih 13 meseci, još sam pauzirala nekoliko do tog nekog ispravljanja i onda sam otišla na letovanje, poispravljala sve to što sam imala i onda se to
određeno vreme štampala, oko 2 meseca, sređivala korice i sve što je potrebno. Ko je izdavač, ko je radio ilustraciju i na kraju krajeva, ko je, možemo reći slobodno, najveći krivac što je knjiga danas u prodaji? Pa, najveći krivac definitivno jeste moja mama, zato što ona bila je tu i najviše sređivala i sada radi na tome da se knjiga vidi, da svet vidi knjigu. A Peđa Vujović je sredio sve što se tiče štampanja, njegova sestra Olja i Helena iz Danske. One su radile na koricama, Helena je crtala crtež devojke sa zadnje strane. I ona je, Olja, isto i tekst radila iznutra, tako da je ona za sav taj izgled zadužena. Moramo da razjasnimo ko je Peđa Vujović i zbog čega se njemu ova tvoja knjiga toliko dopala. Pa Peđa, on je inače pisac i štampao je sebi knjige, štampao je zaista dosta knjiga. Iz Beograda je i pa ima veze i u Laguni, tako da je u Delfiju se sredili da bude knjiga. I on je zaista prijatan čovek, ljubazan, otvoren za saradnju i sve najbolje o njemu. I sada dosta pomaže kad je knjiga izašla. Tako da on je uradio bukvalno perfektno koliko je mogao. Da bi se napisala i kasnije izdala jedna knjiga, naravno potrebno je mnogo podrške, samopouzdanja, ali potrebno je i novca. Kako si tu izašla na kraj? Pa, to su moji sve sredili i rekli su da ne brinem. Oni samo su rekli da se vrati to uloženo i to je najvažnije. I najvažnije u stvari jeste ne taj novac, nego da neko kad uđemo u nečiju kuću da vidimo onako svoje ime i knjigu i to je veliki uspeh za mene. Naravno. Dakle, najvažnije je bila podrška roditelja i da, u tom smislu. Da. Gde možemo kupiti knjigu i po kojoj ceni, aha, možemo da kažemo? Po ceni od 1000 dinara ili za druge zemlje 9 evra. Može se preko mene putem Facebook profila ili svejedno da se dođe kod mene ovako. Može se naći u Delfi knjižarama, u SKC u Beogradu i to van Topoleta, već druga priča, to se oni snalaze. Rekla si da tokom meseci pisanja knjige si imala podršku prijatelja i fanova. Kako fanovima je reč, na koji način se povezali? Da li se neko možda ponudio sa nekom svojom pričom da se nađe upravo u ovoj knjizi kao segment? Aha, pa to je zaista, kao kažem, puno različitih priča na jednom mestu, kako sam ja njih sve upoznala. Počelo od toga da sam ja bila adminka na jednoj stranici i tu sam, kako kažem, imao puno tih Facebook pisaca. I sad ono, oni vide te stvari koje druge pišu i naravno tu su fanovi tih stranica. I sad to se objavljuje tako što se postavi slika u album i onda kao opis ispod slike. I ja sam to postavila, sećam se tačno, bilo je prvih 9 poglavlja i tu ono otprilike bilo 30-40 lajkova po svakom poglavlju. Ja sam tu videla, ajme, nisu ono, nije ništa posebno priča. I jedan dan tu, ja nisam bila na Facebooku tu negde 2-3 dana, ja se ono ulogujem i vidim 80 lajkova na tom 10. poglavlju. Sad meni nije jasno otkud to je ono gomila komentara, oni su se podelili u timove, tim Jared i tim Dorian. I onda je tu krenulo, došlo je do 160 lajkova po tim poglavljima i zaista puno komentara, njihova podrška i apelovali su na to da se knjiga izda, da bi oni čitali. I tokom tih perioda neki nisu normalno bili uz mene, kasnije je to prestalo, a neki su ostali, sad više su se radovali knjizi nego ja. Što je za tebe značila takva podrška nekih ljudi koje ni ne poznaš? Koliko ti je to možda podstaklo da ipak kreneš dalje? Pa puno, zato što je meni u suštini sam najbolju drugaricu upoznala tako i još puno drugarica koje su dolazile u Topolu i njima je to bilo ovde odmor u Topoli, ono, stvarno su se odmorile i rekla ono, bolje ovde nego tamo i ono, povezala sam se s njima na takav način kako nisam s nekim ljudima iz okoline i puno je značilo zato što sam ja to za njih, zbog njih sam izdala, a ne. Pa i ja sam i zbog sebe, ali više zbog njih. Moramo da se sad vratimo malo na priču o tebi, da malo završimo priču o knjizi, bar za sada. Da. Kako si počela da pišeš? Kada si počela da pišeš? Pa, počela sam, kao kažem, više sam tada pre knjige ulagala u sastave koje sam pisala u osnovnoj školi. I imala sam sreću da imam tako dobrog nastavnika da je on sve me naučio što sada znam. I, dobro ne sve, ali većinu, i uglavnom
tu sam počela od sastava, pa sam nastavila na nešto više da pišem. I uglavnom, to je bilo to što se tiče pisanja. A pišem ovako nekad i pesme, mada to je više onako depresivno. Dakle, proza nije za objavljivanje za sad. Ono, za spojenje. Da. Kada smo u školi nekako, a pišemo knjige ili pesme, računamo i na podršku, odnosno odobrenje profesora. Da. Jednog od profesora si i ti pomenula u momentu kada si objavila knjigu, imaš profesoricu u poljoprivrednoj školi, da li ti ona možda pružila neku podršku, kako je ona ocenjivala tvoj rad, da li je možda prepoznala taj neki tvoj talent rad? Pa, uglavnom, ono, sve ocene sa pismenih jesu takve kakve jesu, ispravljala mi greške koje sam ja, na kojima sam naučila. I bila je tu dobra jako profesorka i rekla da treba da istrajem u tome i da se trudim da knjiga izađe pre nego što je izašla, pošto sam u jednom trenutku htjela da odustanem, ja ne, ono, kao neće biti ništa od toga. I ona je tu, međutim, rekla treba upornost i to je to. Naravno, ništa nije lako, tako. Koje su to poteškoće bile na tom putu izdavanja knjige? Zbog čega si prvo poteškoće je bio izdavač, zato što htjela sam da Algoritam bude prvo izdavač, zato što on ima i po celom Balkanu, da tako kažem, pa bi to odgovaralo ovima koji nisu iz Srbije. I uglavnom oni su tu promenili način rada u zadnjem trenutku. Prvo je bilo rečeno pošalje cel, kad završiš knjigu pošalje sve, pa onda rečeno pošalje prva tri poglavlja. Na što ne može se ništa skoro zaključiti na osnovu tri prva poglavlja. I onda su to kao odbili. I tu među vremenu, šta znam, nekoliko mjeseci kasnije, onda sam došla do Peđe i s kojim sam još uvijek u kontaktu. I on naravno pruža podršku i to je to. Možemo slobodno reći da je ovo, znači, prvo tvoje neko ozbiljnije delo. Tako, imaš 17 godina i to je zaista pohvalno što si uspela da stigneš i do ovde. Da li već imaš možda neku ideju za nešto naredno, nešto dalje? Pa bit će još najmanje još tri dela knjige, a najviše još šest dela knjige, ali te tri zadnje bi bila, onako, kao kažem, malo odvojene, jer se ne bi radilo, i ona bi se pojavljivala glavni taj junak trenutni, ali ne bi bilo u prvom planu. Tako da ima tu još dosta posla. Dakle, ovo nije kraj kad je u pitanju ova knjiga, sigurno. To ko pročita kraj, shvatit će da tu ima još neispričanog dosta. Znači, nastavlja si sa ovom tematikom i sa ovim žanrom. Da. Kada govorimo o tebi, treći si razred srednje poljoprivredne škole, kao što smo rekli, smer hortikultura. Sljedeće godine si maturant, šta dalje? Verovatno će svima prva asocijacija biti da ćeš upisati srpski jezik i književnost, da, ali ipak ali nije tako. Ja? Nije tako, pravo si, zato što volim ja srpski jezik, to je neosporivo, ali ne vidim sebe kao nekog nastavnika, profesora u tom nekom radu, ali mislila sam psihologiju da upišem posle filozofski u Novom Sadu, ali možda se još svašta promeni do tad, pa ćemo vidjeti kako će ispasti. Da li se možda i to neko tvoje interesovanje za oblast psihologije ogleda na neki način u ovoj knjizi? Pa da, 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 zato što ono primećuje i te najsitnije promene kad u nečijem ponašanju i jednostavno zapaža te neke stvari. To sam nekako lakše pisati o liku koji se ponaša kao ti. Koja je ciljna grupa ove knjige? Da li su to neki tvoji vršnjaci ili možda ima širi spektar? Pa šta znam, ja mislim da je to od nekog za uzrast od 7. i 8. razreda osnovne, pa ali lik će stariti normalno kroz knjigu i sazrevati kao lik. Kao što i ti sad. Pa da, samo što će u četvrtoj knjizi da se, kao kažem, prebaci na radnju za otprilike 5 godina starije, pa će ona tu imati 20 i nešto. I tako da možda se reći da je za taj uzrast do 20 i nešto godina. Da li namenje ženskoj ili muškoj publici, pretpostavljam ženskoj? Pa više ženskoj, da, zato što on ima tu i, kao kažem, i scena borbi i svačega, ali ta osjećajnost je nekako više za ženski deo. Knjiga se nalazi u prodaji, kao što smo rekli, već nekoliko dana. Da li imaš možda neku povratnu informaciju kako protiče prodaja? Knjige imaju i van granice Srbije, tako? Da, da, da. Knjige se čak i do Zagreba stižu, pa baš je juče se drugarica javila da njoj je stigla i oduševljena je. I poslala sam dole i na južni deo Srbije i tamo isto kažu stiglo je sve u redu, neki su počeli sa čitanjem.
Tu su isto pola isto reagovali na to. Sad prodaja ide, kao kažem, on je meni Peđa je rekao kao nemoj ništa, ničemu se nadati jer ćeš onda, kao kažem, ako se ne ostvari to što si htjela, onda će biti da veće razočarenje. Tako da sam neutralna i po pitanju kritika i po pitanju svega, mada je to dobro, do duše malo teže. I prodaja, šta znam, meni ide ovako dobro. Posle će ti biti... prodaš i kod kuće, ali tako? Da, zato što bi bez veze plaćalo više u knjižarama, zato što oni uzimaju svoj veći procenat, otprilike 40% uzimaju. Tako da po nižoj ceni se može naći kod mene. A bit će prezentacija u Rumi, u galeriji čini mi se, pa ćemo onda vidjeti kako će to proći sve. S obzirom da je prvenac, ne možeš svako računati na neku veću zaradu. Pomenula si da je cena knjige 1000 dinara. Koliko prvo izdanje broji primjeraka? 300 primjeraka. 300 primjeraka? Da. Hoćeš li uspjeti da pokriješ troškove? Pa, ako se proda svih 300, ja mislim da hoću. Da li čekaš da se završi prodaja da bi krenula dalje? Negdje sam kroz razgovor zaključila da već imaš dosta široko razvijenu ideju o nastavku knjige. Ne, ja sam već nastavak knjige polovinu napisala i to ide onako, ja sam to usput pisala dok sam pravila te neke pauze i sada pišem. Doduše, sad malo mi je smanjeno vreme, slobodno, tako da, ali pišem i dalje i uglavnom imam sve te razvijene ideje za nastavke. Sad ćemo vidjeti kako to treba i napisati, zato što opet probala sam da skratim na manje stranice, ali mislim da od toga neće biti ništa. Kako provodiš slobodno vreme, pomenula si, moram da te pitam, kad pišeš? Pa pišem uglavnom u tim nekim večernjim satima, ali mi je malo teže pošto sam sad promenila taj neki režim spavanja i zeznuto mi u školi dosta to što idem 3 dana popodne, onda 4. prepodne, onda opet 5. popodne. Tako da tu nekako i onda provodim uglavnom slobodno vreme ili to što pišem ili u kafiću s drugaricama i izađemo subotom i provodi tako. Kako su vam teme? Da li je glavna tema knjiga ili... Pa uglavnom sada, pošto su drugarice uzela neke i čitaju i svi su ono srećni, kao kažem, neka euforija i to. Tako da sad uglavnom tih dana, ali nije to glavna tema, imamo mi ovako drugih, mnogo drugih tema. Pomenula si jednu promociju u Rumi, da li možda planiraš neku promociju u Bačkoj Topoli? Naravno, ovo je jedan vid promocije, ali... Za sad to iskazuje dosta posla i to još nije ništa konačno, ali ako bude bilo, bit će svi obavešteni, pa ako bude hteo da dođe, pozvani. Za kraj našeg razgovora zamolit ću te da izdvojiš jedan odlomak iz knjige koji ćemo pročitati, koji je po tebi najinteresantniji i koji će privući publiku i dati neku krajnju poruku? Pa uglavnom to je kraj te, kao kažem, knjige gde ima, kako se zove, gde se oni na neki način i opraštaju jedno od drugih, ali opet se tu komplikuje cela radnja neka zbog tih likova koji se dešavaju, dolaze na kraju knjige. Preletala sam ogradu i išla po betonskom prilazu ispred vile, na tren me zbuni treskanje uloznih vrata, potom škripanje kapije i trčeći koraci. Uhvaćena sam pomisli. Pre nego što stignu da prijavi interitus u gradu, to je Crni anđeo, latinski naziv, pobeći ću, bežanje mi je preodređeno, navikla sam na njega. Okrenula sam se da proverim ko je to od Jaredove porodice, kada anđelski smrtonosni bodež bljesnu pred mojim očima, a sekundu kasnije lagano probi moje srce. Pala sam na kolena osjećajući unutrašnju zarobljenu vatru i poslednje otkuce srca. Krv se prosula, širila po betonu ispred mene. U suštini tu je neki taj kao tragični kraj gde on ubija nju greškom, zato što nije prepoznan. To je odlomak koji si ti izdvojila. Zbog čega ovu knjigu treba da imamo kod sebe? Koja bi bila poruka? Pa poruka je da se vidi koliko ta ljubav može biti snažna između dvoje mladih, znači da ne zavisi to od godina, da se to može ta ljubav neka roditi u tinejdžerskim danima i sve to, ali
fantastika kao fantastika, da jednostavno da se odvoji čovek od stvarnog sveta i ode u taj neki svet mašte, isključi se iz neke stvarnosti, ono, zadubi se u tih 400 nešto stranica i vidi da ga drži ta neka radnja i vidi kako će se sve završiti, bar u prvom delu. Andreja, hvala ti što si izdvojila vreme da dođeš ovde kod nas u studio. Želim ti puno, puno uspeha u daljem radu. Nadamo se da ćemo se ovakvim povodima sretati i u buduće. I ja se nadam. Poštovani gledalci, pratili ste još jedan TV portret. Hvala vam na pažnji i prijetan ostatak dana.